Veliki broj toplana u Srbiji pred početak grejne sezone najavljuje poskupljenje grejanja. Odluku o tome donose lokalne samouprave, a cena će biti viša od 10% do 30%. Ipak ima i opština gde grejanje neće poskupeti. Ukoliko gradsko veće Niša odobri, poskupeće i fiksni i varijabilni deo na računu za grejanje. U toplani kažu da cena energenata nije jedini razlog za zahtev za poskupljenje. Možemo da očekujemo neko uvećanje računa za nekih 11-12% zbog toga što smo videli da je predloženo poskupljenje varijabilnog dela 7%, fiksnog dela 18%, varijabilni deo učestvuje u većem procentu na samim računima odnosno na fiksni. Grejanje će poskupeti u Novom Pazaru za 30%. Oni toplanu izmeštaju iz centra grada, a sa mazuta prelaze na biomasu i gas. U Užicu će biti poskupljenja, ali se još ne zna koliko. Proširuju se i konzum korisnika, gde će sa nekih 100.000 kvadratnih metara biti kapaciteta 240 do 260.000 metara kvadratnih. Mi smo, da kažem, možda malo u boljoj situaciji odnosno na ostale, jer od 12 postrojenja koje imamo, jedno koristi isključivo mazut, 9 koristi prirodni gas, ali ima mogućnost substitucije, znači korišćenja i mazuta u kriznim situacijama. Građani kažu da im je važnije da grejanja bude nego to što će da poskupi. Energenti poskupljuju, logično je da i toplana poskupi svoje usluge, mislim. Šta da radimo, mora se grejemo. To je sve u skladu sa situacijom. Nije to ništa strašno. 10%, šta je 10%? U Kruševcu neće biti poskupljenja. Ove godine dominantno će koristiti ugalj kao energent i do sada je nabavljeno 12.500 tona. Nećemo povećavati ove godine cene grejanja, obzirom kakva je situacija i svuda u svetu i u regionu i kako sve cene idu nagore, mi smo se odlučili za taj korak da ove godine neće biti povećanje cene grejanja. Resorna ministarka kaže da će za toplane koje koriste mazut ili sa gasa mogu da pređu na mazut biti dovoljno tog energenta. Ne vidim brigu za mazut, kao što ne vidim ni za derivate. Dakle, osnovno je pitanje samo dotoka gasa, da li će zaista to da funkcioniše kao što danas funkcioniše. Daljinsko grejanje je drugi najzastupljeniji vid grejanja kod nas. Usluge naših toplana koristi više od 630.000 domaćinstava.